Pa ja sam jako zadovoljan. Bilo mi je divno što sam video jako dosta ljudi u publici. Bila baš skoro puna sala, naravno, uz sve ove mere koje su neophodne. Ali uvek je lepo videti dosta publike. Tako da to glumcima daje neki, uvek neku novu radost i samo ih više motiviše da što bolje igraju. Ovo je jedan komad koji je vrlo aktuelan, jer je u stvari svevremenski. To su listići koje je Nušić pisao pre skoro 130 godina, ali je nevjerojatno koliko se uvek tiče naš mentalitetski i koliko se tiče okolnosti u kojima živimo. Tako da nikad nije lako igrati Nušića, posebna odgovornost kad igrate baš samog Nušića, a ne neki, naravno mi neke fragmente iz njegovih komada smo večeras igrali, to ste imali priliku vidite, ali eto to što je interesantno, što je ova predstava napravljena od listića koje je Nušić zapisivao tokom boravka u zatvoru. I eto, to je dokaz da su i oni svevremenski bili, kao i sam Nušić.